Dobroveče, poštovani gledalci. Poligon, politička emisija nacionalne televizije Melos, moje ime je Zoran Petrović. Evo, ovoga puta neću da preterano dužim sa uvodom. Odmah ću da vam predstavim našeg večerašnjeg gosta, pošto tako valjda diktira život. Tema za razgovor večeras koliko god hoćete. Gospodin Milan Stamatović, predsednik Zdrave Srbije i predsednik opštine Čajetina, što mu je sad već funkcija broj 2. Dobroveče, dobrodošli u ovaj veliki studio televizije Melos. Namerno smo vas stavili u ovaj studio, jer, brate, raširili ste se mnogo u zadnje vreme. Ako se ja ne varam, u zadnjih 15 dana ili 20, sad slagaću, nemojte me držati za reč, poštovani gledalci, Valjevo, Kraljevo i... Priboj. I Priboj. Nove kancelarije, novi opštinski odbor, da kažem ono, uličnim slengom rečeno, širite se ko epidemija. Dobro veče vama u studiju i vašim gledalcima, upravo tako, mi smo malo sad krenuli intenzivnije, neke svoje one lokalne poslove, kako sam govorio, koje moramo da odradimo, jer dugujemo to narodu koji je glasao za nas, koji nas birao na lokalnom nivou, pa to su planovi, budžet, privođenje kraju nekih važnih investicija i sada možemo u nekom slobodnom vremenu, popodne, subotom, nedeljom i intenzivnije da radimo na formiranju tih opštinskih odbora, otvaranju kancelarija. Jedini čovek koga ja znam, a da se u slobodno vreme bavi politikom, a ne u radno vreme. Pa eto, tako ja uvek to kažem, stvarno moramo da poštujemo onaj narod i birače koji su glasali za nas, moramo da poštujemo tu instituciju, moramo da poštujemo i državu, tako da ono što nam vremena sada ostane koliko je ko sposoban da ne zapostavi ove redovne svoje aktivnosti, a da se bavimo i ovim, ne kažem da su sporedne za nas i ovo, isto tako paralelno redovne aktivnosti na formiranju političke partije. Ako neko želi ozbiljno da se bavi politikom danas u Srbiji, mora stvarno da pokaže to na sopstvenom primjeru, mora da se odrekne nekih ličnih stvari u korist opštih i ja znam zašto to radim, tako da, evo, kažem, sada ćemo do nove godine stvarno da se posvetimo formiranju tih odbora i nije lako špartati Srbijom, misionariti, jer ovde u Zlatiborskom okrugu, Raškom, Moravičkom, mi smo već i krenuli, ovde u Kraljevu je formiran taj odbor i povereništvo Zdrave Srbije i to je stvarno bilo onako i posećeno i ljude to interesuje da čuju više šta mi radimo. E, to ja htio da kažem, to sam baš primetio. Pošto eto, pratimo malo i Zlatibor i vašu političku aktivnost, sećam se kad je otvorana kancelarija u Vrnjačkoj Banji nekoliko ljudi, pa onda, ne znam, to se popne na desetak, 15, u Arilju je bilo, čini mi se, 20-ak, 25 ljudi, ali već ste u Kraljevu imali prepunu salu ovde, jedno 200 ljudi na otvaranju kancelarije, Valjevo izuzetno posećeno, Priboj, takođe puna sala. Je li to sad narod sve više voli vas ili sve više je protiv vlasti? Kako da tumačim? Pa ja pretpostavljam da su, jeste, da je jedno i drugo, da su shvatili da aktuelna vlast pravi neke greške ili da ne može da odgovori adekvatno onim njihovim potrebama, traži nekoga ko može da ispoštuje one njihove zahteve, a evo, mi smo stvarno pokazali i trudimo se da radimo u interesu naroda, da štitimo te nacionalne interese i da pokažemo na sopstvenom primjeru da može drugačije. A ovde, evo, ovim, dok smo otvarali ove kancelarije po ovim mestima ovde bliže našem i Raškom, Moravičkom, Zlatiborskom okrugu, to je negde i sličan mentalitet i ljudi mogu da dođu do tih informacija. Ali za nas izuzetno zanimljivo bilo da to interesuje i Vojvođane. Bili smo u Novom Sadu, znači u Somboru, sada mi imamo... Nemojte Odžake da zaboravite. Pa naravno nećemo, polako se širimo, jer već ovo što mi radimo, to je ljude zainteresovano, jer mi nudimo nešto novo, nudimo ono što je realno, ne pričamo nešto imaginarno, ne zanosimo se nekom visokom politikom, već hoćemo da krenemo dole od početka, od te baze, pa da na tom polju radimo nešto ozbiljno i da
pravimo temelje te kuće jer kuća se pravi od temelja. Ako mi pokažemo ovde na mikroplanu da možemo nešto da promenimo, da možemo da pronađemo ljude koji hoće da podrže ovu politiku, mislim da to ima perspektivu. I nije to bez razloga ova podrška sada na celoj teritoriji Srbije, već nam to postaje onako malo i teško, jer vi prvi put kada formirate ili otvarate kancelariju, morate da ispoštujete ljude, da dođete, da se vidite, da se pogledamo u oči i da jedni drugima kažemo šta mislimo. I to je, mislim, jedan veliki, ogroman doprinos i nadam se ja da ću u ovom budućem periodu uspeti u tome da postignemo sve, jer stvarno sad nam je problem. Svaki dan bi mogli da otvorimo po neku kancelariju negde, ali za to mora malo i fizičkog napora i kondicije. Ja mislim da to možemo do 14. jer 14. januara 2020. godine smo zakazali tu stranačku skupštinu i to nam je cilj da napravimo jedan onako veličanstven skup, da pozovemo sve one ljude koji nešto znače u ovoj Srbiji, da vidite ko će sve da nas podrži, jer sada radimo na tom polju da jednostavno premrežimo Srbiju sa povereništvima, sa kancelarijama i da sutra se spremimo i spremno dočekamo izbore. Zdrava Srbija u svom programu nudi zaštitu tih nacionalnih interesa, nudi decentralizaciju, nudi razvoj poljoprivrede i turizma, znači te dve grane nekako smo blocirali i shvatili da tu možemo najpre i najbrže da oporavimo Srbiju. Za to dobijamo, evo samo izvinjam se da to još dodam, za to još dobijamo podršku i od drugih nacija, od drugih vera, jer ako vi kažete eto da smo neka nacionalna, kako nas Čeda Jovanović često puta proglasi, kaže neka proruska opcija, pa mi pravimo neke ruske kampove, zlopotrebljavamo decu, ali kad nas takvi ljudi napadaju, nama skače rejting. I mi smo, ako neko uopšte Čedu više shvata ozbiljno. Ali evo, kažem vam da vidite, ravnopravno u Priboju ili u Prijepolju gde smo otvorili, ima Bošnjaka koji stvarno podržavaju ovo što radimo. Onda, kako kaže, ako sam nacionalista, nisam šovinista. To prepoznaju i pripadnici drugih verskih zajednica i to smo stvarno napravili jednu dobru priču i jedan odličan program gde imamo sad i Mađara koji se uključuju, imamo i Bošnjaka, imamo i Albanaca čak u našoj partiji, pa čak i neko udruženje iz Albanije, Srbi muslimanske veroispovesti hoće i da podrže to i podržavaju, tako da smo negde proširili se i na teritoriju Republike Srpske, Bosne, Crne Gore, stalno dobijamo te mailove negde gde ljudi prepoznaju nama. Pa vi pre Vučića napravili mali Šengen, bogato. Dobro, ono što ste pričali o programu Zdrave Srbije, meni to pomalo liči na povratak ideologije u srpsku politiku. Jedno vreme reč ideologije je bila, ajde u najmanju ruku, reč sa kojom se terala sprdnja na srpskoj političkoj sceni. Da li to ljudi shvataju da politika nije ko će koliko za sebe da prigrabi, nego da poštuje neke ideale i principe preko koji se ne prelazi čak ni zbog takozvanog koalicionog kapaciteta? Nismo se dogovarali da me to pitate, ali ste stvarno odlično primetili da u našem programu stoji ta ideja, ideologija, znači šta je za nas najbitnije, najvažnije, znači najvažnija, najvrednija ćelija svakog društva je porodica. Mi smo se bazirali svoj program na porodici, na zaštiti, rekao sam, nacionalnih interesa, znači svoje vere, kulture i tradicije. I to su ta četiri stuba koja ćemo mi negovati, koja ćemo forsirati, i to je ta ideologija o kojoj vi govorite. I to u našem programu jasno piše, samo eto kažem, toliko nije izraženo, ali ako ste vi to prepoznali kao novinar, da meni je izuzetno drago da je to jedna politička partija koja stvarno razmišlja na taj način. Imate danas situaciju da mnogo političkih partija vlada strahom, novcem i, kažem, i najbitnije ideologija. Strah brzo prođe, a da ne pričamo o novcu.
Šta je ono što ostane, to ideologija. I mi nećemo sigurno varati svoje birače i oni to prepoznaju. Znači, to je nešto što nama garantuje da ćemo imati, i kako sam naziv kaže, zdravu Srbiju. Znači, na našem logu je cvet drena, znači sve ono što je Srbiju predstavlja, znači to je neka snaga, jačina, sve zdravo i mi to nudimo, tako da u programu i u našem, bar u mom načinu delovanja i u mom poslu se to prepoznalo i ja se nadam da će to u nekom budućem vremenu, možda sad, ne sad za ove neke izbore, bit će neke velike verovatno konfuzije, ljudi su zbunjeni, ali na nekim drugim izborima kada bude to sve sređeno, nadam se da će ovakve partije i ovakvi programi imati podršku Drenov, u Srbiji. Drenov cvet, simpatičan simbol za jednu partiju, a boga mi ni Drenova motka nije loš argument u srpskoj politici. Dobro, i sad ste vi ovo sve lepo ispričali gospodine Stavatoviću, i dok vi to pričate, ja pomalo razmišljam i pitam se, a kako će ovaj čovjek koji sedi preko puta mene da mi garantuje da ta četiri stuba neće malo da rasklati ili da bar dva potpuno sruši? Imali smo ta iskustva od, recimo, Vuka Draškovića koji je pre 10 godina pričao niko nije toliko visok da iz ruku Svetog Save uzme tapiju na Kosovo, a danas kaže šta se mi ljudi zamajavamo, Kosovo nije naše, ono je albansko. E, ko mi garantuje da kroz 10 godina Milan Stamatović neće biti takav? Pa ja lepo mislim da sam drugačiji političar od ovih ostalih koji, eto, ako treba da potpišemo, da garantujemo i da kažemo, da stavimo, znači, u zalog svoju glavu da će to tako biti. Znači, ako negde pogrešimo, dajte evo sada potpišemo da Milan Stamatović stavlja svoju glavu na panj ako odstupi od tih nacionalnih interesa i od svog programa, znači to retko koji političar hoće da stavi, da, eto, kao zalog za svoju državu. Danas svi pozivaju se na neke zakone, neke zakonske okvire ili propise, kazne, znači to je nešto što je promenjiva kategorija. Mi smo imali nekad i smrtnu kaznu pa je više nema, pa imate sad nanogice i to odgovara nekome, ali sigurno u svom programu ako kažemo da bi doneli te zakone koji mogu brzo da oporave Srbiju, a taj zakon koji bi vratio poverenje našem narodu, a mi bi mogli da ga izglasamo i da donesemo i da stanemo iza toga, to jeste zakon o ispitivanju porekla imovine. Znači, to je ključni zakon gde možemo Srbiju vrlo brzo da postavimo na noge, da oporavimo i da kasnije krenemo u taj ekonomski oporavak. Jer ima mnogo novca koji je otišao u sivu zonu, mnogo političara koji su se obogatili enormno. I prvo krenuti od političara, svaki političar... I kod ozbiljno napravljenog zakona o ispitivanju porekla imovine, nije velika vajda od toga što ćete vi, recimo, da prebacite na svastiku vašu imovinu. Pitaće vam svastiku, odakle je to, pa umesto vama oduzeće njoj. Računovodstvo je čudo i prosto imovina se jako teško sakrije. Naravno, mi imamo konkretne predloge za taj zakon. Znači, mora prvo da se sredi katastar nepokretnosti, jer ne bi tada mogli da prenesemo imovinu na svastiku, mora i svastika da pruži dokaz kako je stekla tu imovinu. Danas dobri finansijski stručnjaci mogu svakom pojedincu u Srbiji da izračunaju godišnje prihode da promaši možda u 500 evra. Vi sa 500 evra i da to negde prikrijete, ali ne možete napraviti nešto kapitalno. I to je danas veoma lako. Zašto se ne iskontrolišu ti sivi tokovi novca, zašto toliko keša danas u Srbiji ima, zato što se najlakše ti sivi tragovi novca prikriju u kešu. Ako to ide na račun sa računa, ako ide elektronskim putem, ako ide karticama, vi ne možete to da operete. Znači, a i na planetarnom nivou svaka bankarska transakcija preko 10.000 dolara trajno se beleži, ostaje trag gde su pare otišle. Vi danas možete da povučete u ovim savremenim, modernim, evropskim zemljama, nema šanse da možete nešto platiti u kešu. U nekim ozbiljnim tim radnjama, institucijama, polako se uvodi to u red, da li u metrou, da li u prevozu, da li u tim nekim ugostiteljskim objektima gde se i najviše opere tog prljavog novca i najviše se pere novca u nekretninama. Polovni auto je najviše što možete da kupite za kešu.
Pa i to je par hiljada evra. Pa to je par hiljada tih evra, ali to ne možete sigurno da se nešto obogatite. Ali ovde, danas u Srbiji ljudi pričaju, političari pričaju o milionima evra. To nije normalno. Vi da budete milioner negde u svetu, to moraju generacije da stiču i da bi stigli i uknjižili prvi milion evra. A vi danas imate u Srbiji koliko hoćete milionera i to su mahom sve ljudi koji su bili bliski politici. Boga li imamo i one što su proslavili prvu milijardu? Pa ima i takvih, ali ja eto kažem da prvo krenemo na taj način, ne možete ono nešto kad pričaju nakrsno ispitivanje, kakvo nakrsno ispitivanje, svako treba da uđe do nas kod finansijskog stručnjaka i da kaže jel vi imate jedan objekat na Zlatiboru, pet u Beogradu, 10 automobila, 2 jahte, ajde pružite dokaz kako ste to stekli, kako ste vi to sredili, samo mi to pružite dokaz tamo da ste platili porez, da je to sve u legalnim tokovima. I danas imati situaciju, ono što je stalno to govorim, mora prvo da se sredi to stanje u nekretninama. Vi danas kao fizičko lice možete da promećete, da se bavite prometom najvrednije robe u Srbiji, najvrednija roba su nekretnine. I vi kao fizičko lice danas možete da gradite na Zlatiboru, u Beogradu, bilo gde možete da gradite apartmana i da to promećete i da vas niko ne pita kako ste stekli taj novac, kako uplatite taj novac, odakle vam taj novac. Tako da u toj oblasti mora prvo da se uvede reda, da bi to uradili, mora da se sredi katastar nepokretnosti. Nama je katastar danas najnesređenija institucija, može da priča Zorana šta hoće. Znači ove dve grane su najkoruptivnije, znači Ministarstvo građevine i katastar, to je sve kod Zorane Mihajlović, imovina, infrastruktura, to je sve kod Zorane Mihajlović, ona podhitno mora da ode iz ove vlade i mora da odgovara za ovaj haos koji je nastao, a znate i sami da je najavljivala, nama svima je pričala o tome kako se uvodi u red, kako smo mi po izdavanju građevinskih dozvola među top 10 na doing listi. Ama, gospođo moja draga, danas vam u Beogradu ne vadi niko građevinsku dozvolu. Svi rade kroz legalizaciju. Pogledajte koliko objekata u Beogradu, na Zlatiboru, znači mi ne bežimo od toga, mi pričamo od toga i non stop pozivamo da se to stanje uvede u red. Ne možete najvredniju robu na ovaj način da radite, sagradite višespratnicu u Beogradu u ekstra zoni i idete u legalizaciju. Kakva građevinska dozvola? Kakva doing lista, znači mi pričamo, to je nešto što je najveći izvor korupcije. Zdrava Srbija ne kritikuje sam, Zdrava Srbija u svom programu nudi rešenje. Kako možemo brzo da uvedemo red u ovu oblast, da ne oduzimamo penzionerima, ne umanjujemo penzije njihova stečena prava, nego da uzmemo od ovih koji su se enormno obogatili i da taj novac stavimo samo u funkciju opšteg interesa. Srbija, znači, brzo napreduje, odvaja se od ovih ostalih bivših republika Jugoslavije po prihodima, po brutodruštvenom proizvodu, ali za to moraju da dođu na vlast časni, pošteni ljudi, nekompromitovani ljudi koji nemaju putera na glavi. Kako ste ispričali, Boga mi bi taj zakon bio ozbiljan mehanizam za punjenje budžeta države Srbije u nekom poprilično dugom periodu koji pred nas dolazi. Pa mi to radimo, evo, kažem, donete taj zakon, mi nismo poštovali, to odmah da kažem, to je jedini zakon koji mi ne poštujemo, da one koji nelegalno grade, da mogu da budu oslobođeni plaćanja naknade za uređenje građevinskog zemljišta. Ne možete više prava da date nekome koje je nelegalno gradio nego onaj što je legalno gradio. To nije u skladu sa Ustavom. Mi smo pisali ocenu ustavnosti. To nije u skladu sa zdravom pameću. Naravno, i mi se nadamo da će to vrlo brzo da se reši i da se promeni i da će oni ljudi odgovarati kojima je Zorana Mihajlović i ta čitava ekipa omogućila da se obogate, enormno da se obogate. Njima treba samo zemljište, oni krenu, uzurpiraju infrastrukturu i onda na taj način oštete državni budžet, znači i gradski budžet. Mi to na Zlatiboru nismo dozvolili.
Znači, to su pokušali, nismo dozvolili, Zorana je pisala nama krivične prijave kako mi ne poštujemo njene zakone, mi taj njen zakon smo rekli nećemo poštovati jer je najkoruptivniji taj zakon od svih zakona koje su donele vlade unazad. Znači, taj oblast građevine, svi su negde prenebregli i branili se time da hoće da legalizuju Kaluđericu, neke kuće od 100 kvadrata, pa ovde se legalizuju kuće od 20.000 kvadrata, znači po Beogradu. Dobro, i po tim centrima. Situacija u zemlji Srbiji je ovih nedelja takva da prosto ti problemi u ministarstvu Zorane Mihajlović nam liče kao ajde neka akademska rasprava o tome da li treba da se poštuje baš svaki propis u odnosu na ono probleme kakve imaju druga ministarstva, recimo ministarstvo za obrazovanje sa gomilom nekih lažnih diploma i doktorata koji su isplivali, ministarstvo pravde sa ja ne znam više koliko značajnu za Srbiju aferom Krušik, pa onda ministarstvo policije sa ovom aferom 12 hektara pod marihuanom i 65.000 biljaka koje su sađene na jednom poljoprivrednom dobru. Da ne nabrajamo one sitnije afere. To, ajde da evo, otvara se dosije Kokeza sa milionima evra o kojima vi malo prepričaste. Kako to rešiti, gospodine Stevanović? Pa rekao sam, samo ovaj zakon to sve rešava. Znači, sve je mirno, sve reši svako od nas da pruži dokaz kako je to stekao. Znači, to su mahom špekulativni poslovi o kojima mi govorimo i diplome. Neko da vam sad proda diplomu ili da plagira doktorat, znači, to se ne radi bez nekog interesa. Znači, to neko mora nekome da plati. Onda vratite brzo to, te institucije, znači, u legalne tokove. Jer na taj način kako sada se ljudi enormno bogate i vidite na jednom samo neko ko do juče nije imao ništa za 3 godine mandata, krene da se enormno bogati, dođite ovamo, pružite dokaz kako ste stekli taj novac. Ako to ide, i tad imate ono sve u skladu sa zakonom. Ne da sad neko nekoga optužuje, ovi se brane, mi danas imamo na srpskoj političkoj sceni optužbe sa jedne strane, pa kontra optužbe sa druge strane. I onda se pričamo zašto si ti krao, pa ovaj kaže, a znaš koliko je, koliko si ti pokrao u prethodnom mandatu. I to nije dobro za Srbiju na taj način zbunjivati građane. Mi zbunjujemo građane ili sad nanosite nekome štetu koju je stvarno možda legalno radio. Građani ne budu zbunjeni, gospodine Stamatoviću, sve do trenutka dok tu maglu ne razjuri tužilaštvo. Zašto nema nikog do ovom trenutku malo tu maglu uskloni da kaže, evo dobro, da postoje neka dokumenta koja su optužujuća, originalna su, falsifikovana su, ima osnova za sudsko gonjenje, nema osnova za... Zašto se to ne radi? Zašto kao da nemamo tužilaštvo? Pa vidite, tu je promenjeno je zakon gde je tužilač sad vraćeno to sve tužiocima da oni procenjuju i to je veoma teško. Ne može više, policija će da pribavi dokaze, ali tužilačka istraga i zavisi samo od tužioca da li on to kako ceni. Znači, mnogo tereta je stavljeno na glavu i na pleća tužioca ili sad notara, kako smo mi brzo smo ušli, prihvatili te neke evropske standarde, a institucije to ne mogu da isprate. Ne mogu ljudi da isprate to sve. Ne možete vi da očekujete, kažem, evo sad primjer notara. Pogledajte u svetu kakve su ovlašćenja notara, sa čim notari garantuju, svojom imovinom garantuje da u slučaju da se desi nešto, vi imate sutra mogućnost, založite svoju imovinu. Kao što sam ja rekao sad, ja ću da založim svoj život za ovo o čemu pričam. Dajte svi političari ili oni koji obavljaju javne funkcije, kada bi tako se ponašali, kada bi znali da su prosti, jednostavni zakoni, da vama ne treba nešto tužioc ako ste vi, ako ne možete da pružite dokaz kako ste stekli imovinu. O to je, tu nema šta da pričam. Ako ja ne mogu da dokažem šta ima tu tužioc da se muči, ja ne mogu da dokažem kako sam stekao svoju imovinu, pravo idem tamo gde treba. Ne u zatvor da ne radite ništa. Ja kažem, ima puno tih ljudi koji su se
enormno obogatili na grbači ovog naroda, a vratio bi ih na te ekonomije, plantaže, ali ne bi na ovo, što vi kažete, na ovo tamo, nego bi ih vratio da sade paradajz, papriku i ono da ožive dole jug Srbije. A ne da kažete, evo vidite, vi sad se neko enormno obogati, koliko ljudi imate sa nanulicom. Znači, to nije, kakva je to sankcija? Nije sankcija, ali kad bi znao... Možete dobiti samo ako ukradete par miliona evra i postanete uzgred i još srpska majka i tako dalje. Ako bi neko znao, kaže, pa nije teško je to da držite amal, vratite ga, ja sam bio u Norveškoj, stalno to pričam. Prepišemo taj model, princip funkcionisanja državnih institucija iz Norveške i ništa ne treba da mislim. Nego mi krenemo, hvale se sve vlade, iz onog prethodnog perioda i sadašnje kaže da su usvojili za godinu dana po 200-300 zakona. I svi tamburaju iste zakone. Znači i svi tuku po, ne znam, onom zakonu o građevini, izmenite neki član. Zamislite kad vi menjate u kontinuitetu 3-4 izborna ciklusa, promenite po neki član i vi sad morate da tražite ono izmeni tamo, ko će to da primeni? Vratite ga dole u primjenu u javni sektor, ne mogu da se snađu ni pravnici, ni službenici koji to moraju da urade kad je svaka vlada, kaže, godišnje promenila po 200 zakona. To je nemoguće. Mi možemo da napravimo proste jednostavne zakone koji mogu da olakšaju život, mogu da sankcionišu kriminal i kažem to, Zdrava Srbija sigurno u svom programu ima, promovisat će, ja se nadam da će građani prepoznati iskrenost, ideologiju, ovo što vi kažete u programu Zdrave Srbije. Ajde sad da se manemo načina i mogućih nekih budućih zakona koji će suzbiti tu vrstu priče kakva trese Srbiju ovih dana. Kako sa političke strane gledate ove silne afere koje su u zadnjih mesec dana isplivale na površinu srpske političke javnosti, da li je to već došlo do nivoa koji može da ugrozi vladu ili bar nekoliko ministara u vladi, ili će to po starom dobrom običaju proći nekim zataškavanjem, spinovanjem, pa doduše ne može ceca svaki dan da ženi sina, ali naći će se već nešto slično, da? Pa ono što ja mogu da pratim kao običan građanin i ono što imate informacija iz medije... Niste vi običan građanin, gospodine Stamatoviću, to je već malo demagogije, ja sam običan građanin. Vi ste predsednik partije. Predsednik partije koji nema upliva u vlasti i teško može da dođe do pravih informacija. Sada bi bilo previše sa moje strane neozbiljno da ja komentarišem bilo koju aferu ako nemam konkretne dokaze. Znači sve ovo što se negde rekla, kazala, pročitala iz novina i sada da vi komentarišete to bez nekih pravih informacija. Ja kažem, ako je to istina, znači to je stvarno veliki i ogroman problem za državu. Plantaža, droge, videli smo da jeste, ko stoji iza toga, kako stoji, to je ozbiljan problem za ovu državu. Šverc oružja, ako ga postoji, ako je to tako, ozbiljan problem za ovu državu. Ako je neko to isfabrikovao aferu, ako to nije tako, onda opet mora da odgovara i onaj koji iznosi neistine tamo ili lažno optužuje. E to je ono što Zdrava Srbija kaže, da moramo da uspostavimo sistem odgovornosti. Ne može da se pojavi u ovim tabloidima neka vest, a da nije proverena, koja uzbunjuje javnost. Ja sam to doživio na svojoj koži. Stalno to pričam, da doživim, da stalno spominjem, i to nikad to neće dok je ne smenimo, Zoranu Mihajlović, spominjati ako neko vas optuži i sazove konferenciju za štampu u zgradi vlade i kaže da ste pod istragom, da ste osuđivani, da ste kriminalac, da ste šerif, da ste izdavali neke građevinske dozvole. Svašta ispriča, a ja ne mogu kao predsednik opštine da se odbranim, ne mogu da dobijem prostor u medijima da to demantujem, pa i ako demantujem, pitanje je koliko će građana to meni da poveruje. Da je sreće, Zorana Mihajlović bi trebala da bude prvo iza rešetaka zato što je potpisala rešenje, znači o poklanjanju privatnom licu 2213 hektara. I ja sam to dokumentovao. Ja o tome mogu argumentovano da pričam. To je nešto što bi u svakoj vladi onog momenta bio smenjen. Isto i za plagiranu doktoratu.
Zamislite da, ako je to tako, ne može neko da bude ministar ako se utvrdi da je to tako. Nema, tu nema popravke. Može da neko možda ne zna da li je i da pogreši. I meni je se dešavalo u kadrovskim rešenjima da često puta pogreši. Onog momenta, kada vidimo da smo pogrešili, taj više nije na toj poziciji. Nema da je brat rođeni. Znači, ne možete da budete na toj poziciji ako ne ispunjavate one moralne kvalitete i još ako kršite zakon, nema šta da pričamo dalje. E to, kad se uspostavi sistem odgovornosti, mislim da će Srbiji biti bolje, a ja se plašim na ovaj način kako sada odvija situacija. Ako imate zapaljivu retoriku i sa jedne i sa druge strane, a ne proverene informacije ili poluinformacije ili još gore dezinformacije, Srbija je u velikom problemu. E da li je sad, po vašem mišljenju, zapaljiva priča s jedne ili s druge strane neko ko je verovatno razmišljao hladne glave i rečio da prvi strugne iz zemlje, evo, Mića Megatrend prodao taj inkriminisani univerzitet i kaže odoh ja iz Srbije, neću više da živim ovde. Šta to i kako to možemo da tumačimo kao signal? I zašto? Ozbiljnost države se tu pokazuje. Ne može Mića da strugne, mora Mića da se vrati, da odgovara ovde za sve što je napravio problema državi. Zamislite vi ako fabrikujete lažne diplome. Znači, to je propad za državu. Znači, to je, vi imate, ne znam, lažne ekonomiste, lažne profesore, lažne doktore, znači, to je nešto što mora da podnese teret odgovornosti. Ako ova aktualna vlast misli da nešto ozbiljno uradi, mora Miću da privede poznanju pravde, da ga vrati ovamo i da kaže, vidi, ti moraš da odgovaraš za to. Ne može, neozbiljno, ako smo imali priliku i priču o tome o Miškoviću, da je hteo da, ili da je nešto prodao, ili hteo da pobegne iz države, uzme mu se pasoš, zadržite ga ovde, pa odgovara. A će neko pita Mićinog šuraka koji je kupio Megatrend za 57 koma nešto miliona evra, odakle ti, prijatelju, 57 miliona evra? Opet se vraćao mi na zakon o ispitivanju porekla imovine. To ne bi moglo da se desi da smo doneli taj zakon. Za to mora da ona politička partija koja bude imala snage, a ja kažem da Zdrava Srbija ima snage za to, vlada će 50 godina kao komunisti. Ja sam protiv te ideologije, da ne pričamo i borili smo se protiv toga, ali što se tiče sistema koji je tada funkcionisao, možda se negde i ogrešili o neke koji su se enormno bogatili, ideološki se nimalo ne slažem, znači to je potpuno neka druga strana političke opcije koju ja zastupam, tako da ovaj deo ovamo samog uređenja i postavljanja državnih institucija i odgovornosti je bilo. Sad što su oni zloupotrebljavali to politički, pa neke svoje političke protivnike eliminisali, e to je ta ideologija koju ja ne podržavam. Nisu trebali da se ogreše o neke ljude koji su bili pametniji od njih ili su bili ozbiljniji ili bogatiji, pa su sve što tu nije trebalo, nije da li trebalo da bude ni Golog otoka, ni oduzimanja zemlje, ni oduzimanja fabrika, ni naravno, oduzimanja. Naravno, ali evo, mi vraćamo, zamisli, to je jedna nepravda i sada kada to analiziramo, to vreme, znači nismo savremenici, ali smo čitali, slušali od svojih predaka i tamo je imalo nekih ljudi koji se obogatili na račun naroda običnog i imalo je i oni koji su hteli da se obračunaju. Meni to, ne znam vam, ali meni to bogaćenje, recimo, sekretara komiteta izgleda prosto smešno u odnosu na današnje bogaćenje. 57 miliona evra, pa to ne može sporedi. Pa ne, ono što ja pričam, radi se o milionima evra. Znači, o milionima evra političari na ovom zakonu o javnim nabavkama, to nisam rekao malo pre, zakon o javnim nabavkama pod hitno mora da se promeni. A ovi ljudi opljačkaše državu na zakonu o javnim nabavkama. Znači, vi svesno to uradite, projektanti, kada rade projekte, naduvaju te projektovane cene. Vi morate da spremite, ja govorim to zato što živim taj život i borimo se protiv toga. Vi morate da planirate sredstva po tim projektovanim cenama. A ko je lud od tih izvođača, kad on zna u projektu da ima podignute cene za 30 ili 50% ili duplo,
negde, pa da spusti cenu za izvođenje radova. A ako ga niko ne kontroliše, ako su tržišne cene u Srbiji danas za privatnike mnogo manje, između privatnika ako se izvode radovi i te neke investicije gde su privatnici, vlasnici, imate situaciju da su mnogo niže te cene. Pa to bi trebalo budu tržišne cene. Imate kamate za kredite. Ako pogledate, banke daju privatnim firmama mnogo manje kamate nego javnom sektoru. A vi ste prinuđeni. Raspišete javni poziv, banke se lako dogovore i kaže dajte evo sad da lokalnu samoupravu, to je javni sektor ili ministarstva, malo da potšišamo. Danas to većina tih banaka koji su ušle u Srbiju nima veze sa matičnim bankama po svetu, rade većina njih na franšizu, to su privatne banke gdje vi možete da se dogovarate. Dok se ne vrati taj sistem odgovornosti kao što je nekad bio SDK, ne možete da prođete SDK pa morate da pružite sve dokaze, morate da informišete tu službu, kako stičete taj kapital, odakle je došao novac, a ovde sada, evo, gledate, kaže, javne nabavke, kad se sprovode, sve u skladu sa zakonom. Stamatoviću, pomenuste malo pre ove komuniste i komunizam, dobra strana, među milion loših. Imao sam u rukama dokument po kome je presudu, osuđen zelenaš na smrt streljanjem zato što je pozajmljivo privatno pare po 2% kamate. Koliko bi sad bilo streljanih? Ajmo na politiku. Ajmo na politiku. Hoćete li na izbore? To je jedna od tema koja se neprestano provlači, već ima jedno mjesec i po dana. Zdrava Srbija izlazi na lokalne izbore. Mi ćemo sigurno... Dakle, držite se onoga Čajetinu ne dam. Tako je. Zašto bi dali... I nemamo pravo na to ako smo nekoga poveli za sobom i ako je neko krenuo za nama i možda doživeo neke neprijatnosti zato što podržava Milana Stamatovića, bilo bi krajnje neodgovorno, nepošteno prema tim ljudima da sad kažem da prepustim Čajetinu bez borbe. Mi ćemo izaći na te izbore, izašli smo i prošli put pod istim uslovima, mnogo težim, mi smo prvi osjetili na svojoj koži te batinaše, pričali smo o tome tada se to dešava, ali nam ljudi nisu verovali. A šta vas briga? Nismo razjasnili bi nikako tu priču. Ko su u stvari bili batinaši, ovi počišćeni ili ovi vaši što ne znaju ko su velike imena od tih kriminalaca? Ko je dobio batina u Čajetini? Pa, mi moramo se braniti. Znači, ne, to nije greh. Nije greh se braniti. Da se vratimo. Znači, nećemo da dozvolimo pošten građanin, pošteni Zlatiborac nikad neće dati da neko udari na njegovu porodicu ili na njega. Ako je pošten, ako je u pravu, mi ćemo uvijek da se branimo. I to je naša deviza. Nikada neću dozvoliti da popustiti ili da nekome dam za pravo ako nije u pravu, nego ću se uvijek boriti za tu pravdu. Mi smo malo specifični, Brđani i Zlatiborci takvi su, zato što živimo u brdsko-planinskim uslovima, u teškim uslovima i ako niste navikli da sarađujete, da se međusobno pomažete, vi ste osuđeni na propast. Tako da mi moramo tako da razmišljamo, tako smo vaspitani. I sigurno... I dali ste odgovor na pitanje ko je dobio batine. Nećemo više o tome. Dakle, vraćamo se sad na izbore. Stali smo kod Čajetine. Rekao sam da izlazimo na izbore ne samo u Čajetini, nego ćemo izaći na lokalne izbore po celoj Srbiji, tamo gde imamo zdrave odbore, gde imamo podršku. A rekao sam da ovde, i kada smo najavljivali formiranje političke partije, da ćemo prvo krenuti sa razvojem i sa osnivanjem partije u Zlatiborskom okrugu, pa ćemo to širiti na Moravički, Raški okrug i evo vidite da se to sad stvarno zavrtelo, pa ide i do Beograda, ide i šire, ide po celoj Srbiji, ide i do Kosova, tako da ćemo izaći na lokalne izbore, a za parlamentarne izbore još uvek se ne zna, republičke izbore, još uvek se ne zna šta će biti, ima vremena, vidjet ćemo kako će se odvijati ova situacija, pa meni se čini da ni vlast, ni opozicija još uvek nisu sigurni da li će se dogovoriti, možda Vučić sutra u nekom momentu ispoštuje zahtjeve. U ovom istom studiju, čak i na istom mestu gde vi sad sedite, sedeo još jedan lider političke partije, tu skoro, koji također nije donao odluku da ili ne.
Njemu sam postavio pitanje, kada bi sutra bili raspisani, da li biste izašli? Rekao je definitivno ne, pod ovim uslovima nikad. Šta kaže na isto pitanje Milan Stamatović? Da se sutra neko seti da raspiše izbore, kako biste postupili? Pa kasno je da izađemo na takve izbore, vi morate da se spremite, morate da organizujete, da to pripremite. Neozbiljno bi bilo da sad bez ikakve ozbiljne koalicije ili ozbiljnih razgovora o koaliciji samo Zdrava Srbija izađe pa da napravi jedan katastrofalan rezultat zato što nema tu stranačku infrastrukturu i nema kontrolu. Evo da dostavim šlagvort za naredno pitanje. U toku je nekakvo, kakvo takvo, grupisanje na političkoj sceni Srbije, pa smo dobili dva ili tri nova pokreta u poslednjih nekoliko dana. Gde je koalicijni kapacitet Zdrave Srbije? Koga vi uopšte vidite kao mogućeg partnera za ozbiljan, ali naglašavam, ozbiljan razgovor o zajedničkom nastupu? Ono što je bila ideja od ranije, čak smo i pokušali da pričamo o tome da se napravi jedna zdrava koalicija od tih regionalnih lidera koji su nešto napravili u svojim lokalnim samoupravama, a nisu kompromitovani. I mislim da tu treba tražiti mogućnost da se napravi jedna dobra, zdrava nacionalna, patriotska organizacija koja bi izašla, pa rekao sam, to su ove partije koje baštine taj nacionalni... DSS vam već otišao u svoju grupaciju, Velja Ilić otišao u svoju grupaciju, ko je preostao? Pa nisu, Veri su već u Savezu za Srbiju gde ste tako, i nisu, pa i nisu sad nije to sve ta nacionalni blok, da kažemo, te partije. Ima tu još, rekao sam, ovih lidera koji su nešto napravili u svojim lokalnim zajednicama, možda će se neko i novi iznedriti da nešto ponudi, tako da, a nije isključeno i sami, kaže, možda ako ne možemo da napravimo neku ozbiljnu priču, ozbiljan dogovor, iskren dogovor, bez tih liderskih ambicija. Stalno to pričamo, da jedno Srbija, ako se oslobodi tih lidera i da kaže da se borimo, ko će biti nosioc? Jeste vi naivan čovjek ili mislite da će lidere u Srbiji da muka natera, ono što kažu, naćerela orla zla godina s kokoškama zimu da prezimi do sad? Sujeta i liderske ambicije bile su najvažnije ideje vodilje u srpskoj politici. Pa to jeste najveći problem Srbije, zato što svi hoće da budu prvi. Ne znači ništa ako ste vi prvi, a iza sebe nemate nikoga. Znači ništa to ne znači. Znači ako ste prvi u jednoj ogromnoj grupi ljudi koja je makar istog kapaciteta, znanja, nivoa morala i tih ljudskih kvaliteta. Tu treba tražiti, znači, neku grupu ljudi koja može da se ujedini po tim principima. Ako bude se tražio uvek u nekoj političkoj grupaciji lider, od toga nema ništa. Mislim da postoji mogućnost, evo sada pretpostavimo jednu situaciju, sad opozicija zamera aktuelne vlasti zato što nije ispoštovala neke izbore i postavili su tamo neku platformu, šta treba aktuelna vlast da uradi. A zamislite sad, možda ja razmišljam onako, šta da se desi da Vučić kaže, evo ja ću sve da vam ispunim sad, hoćemo da idemo na izbore. Mislim da opozicija bi bila tada u velikom problemu, da kaže, evo, tražili ste nešto, sad ako ispuni vlast, pa vam da to, a vi nećete da izađete. To može da ispuni u najkraćem roku 9 meseci, to je problem vlasti. I to može da se dogovori. I to može da se dogovori. Ja sam dao jednu ideju, možda je najpametnija, najrealnija, za Srbiju najbolja, da se sada raspišu i da se razdvoje lokalni i parlamentarni izbori. Nemaju veze lokalni i parlamentarni izbori nikakve. Znači, ovde se bore ljudi za svoje odbornike, za svoje mesto, da nešto poprave, da poprave kvalitet života, da nađu moralne, odgovorne ljude, a ne da se kriju iza Aleksandra Vučića ili Vojislava Koštunice ili bilo kog, ili Borisa Tadića, bilo kog lidera. Ajde, kad smo kod tog sakrivanja, da li vama, kao što, recimo to meni, bode oči, da režimski tabloidi i režimske televizije apsolutno ne diraju nikog od opozicionih političara na srpskoj političkoj sceni koji još nije decidno rekao bojkotovaću. Evo, recimo, gospodin Velja Ilić puca iz svih oružja, ali nikoga ne dira. Verka Stefanovića niko ne dira. DSS niko živ ne dira.
nema onog provlačenja kroz blato i tako dalje i tako dalje. Da li to nešto govori o tome da je bojkot izbora noćna mora vlasti u ovom trenutku? Pa sigurno da jeste. Vi ne možete sutra da izađete, uvek možete da kažete ako te neke ozbiljnije partije Savez za Srbiju, pa koliko god on imao sad procenata i u tim istraživanjima, nebitno je još neke političke partije da ne izađu na izbore, to je ogroman teret za vlast i ogroman problem. Priznaće to možda međunarodna zajednica ili neće, ali uvek će njima ostati pravo da kažu evo mi tražimo promjenu vlasti na ulici. Zašto ja govorim drugačije? Ne može neko sada traži, mi smo pristali na one izbore, izašli smo na izbore, prihvatili taj program. Ne možete sada kažete u ovom momentu da tražite promjenu vlasti na ulici. Znači, to bi isto im ja očekivao da meni kažu, ja izabran sam po onim izborima, ja sam pobedio. I sad, ako ja budem tražio da se promeni vlast na ulici, doživeću istu sudbinu. Onda je i moja opozicija u Čajetini ima pravo da kaže, znate šta, ja ću vama da dođem da protestujem, ne možete da radite, imam pravo da tražim da se promeni vlast na ulici, a ne na izboru. Ali meni se čini da ste te uslove koji su postavljeni vlasti, uslovi, mislim nešto što bi valjda bilo normalno u svakoj normalnoj zemlji, to uradili na vreme i kao deo Saveza za Srbiju. Tako je, tako, na vreme su... To je urađeno još prošle godine. Tako je, na vreme su ti uslovi postavljeni, neki pritisci su bili da se dođe do dijaloga, znate sami da u tom startu Aleksandar Vučić, predsjednik, nije hteo da razgovara, kaže neću da razgovaram, već vidite sada... Posle ni vi niste hteli na te razgovore, za koje se tvrdile su besmisle. Ali već vidite sada je malo omekšao taj stav, da ima na nekih najava da bi nešto popustili, da bi pustili medije, da možda se izađe. Onda je to dobra prilika za Srbiju, za narod. Ja kažem, najgora je varijanta da se menja vlast na ulici ili da svaki dan imate proteste u Beogradu ili u drugim gradovima. To može u jednom momentu da krene kroz celu Srbiju, vi imate onda blokiranu Srbiju, ili da kažemo posle tih izbora da krenemo u građansku neposlušnost. Lako je tad nagovoriti narod koji je osiromašen. Mi smo imali tu jednu priliku kada je Đinđić pozvao narod na građansku neposlušnost i da su se masovno odazvali. I ako izađete i kažete, aha, možda će ova vlast sutra da se promeni, pa ajde da ne plaćamo te one naše osnovne dažbine što moramo da plaćamo, vodu, struju, i doći ćete u problem da urušite sistem. I to je varijanta već viđena, to je moguće. I za te strane... Ali je treba izbeći iskoristiti i poslednji dan da se ta varijanta ne koristi. Upravo o tome govorimo. Gde je najveća, kod koga je najveća odgovornost? Pa najveća je odgovornost onoga koja je na vlasti. Znači on mora da pokaže da ima razumijevanja za to, mora da pokaže da... Pa svi drugi mogu da budu samo privatno neodgovorni. Jedino je vlast sistemski odgovorna ili neodgovorna. Naravno, to je nešto što, ono, moj predlog neki bi bio i uvek bi bio za tu varijantu da vlast prva pruži ruku i da kaže, znate šta, da stanemo, videli ste vi, imali smo priliku da neki neodgovorni ljudi izvršili su pokušaj ubistva na Stefanovića u Kruševcu. Znači, to nije bilo dobro, nekako je se prošlo, ali evo sad i na godišnicu imate isto neki incident, je neko izazvao i gde je pretukao odbornika Srpske napredne stranke. Pitanje je šta se može sutra na nekom drugom mestu desiti. Zanimljivo, krivci još nisu imenovani. Zamislite onu situaciju sa onim oružjem u Velikoj Plani. Zamislite da je tamo daleko bilo da su ona deca stradala, da nije bio hrabar profesor, pa da je to sve sprečio. Ali nikad se ne zna gde sutra može tako neka varnica da zapali. Nije dobro... Svemu tome je koren u psihozi koja vlada u ovoj zemlji. Za kraj, vraćamo se na početak. Na početku ste pomenuli da za nekih meseci po dana, nešto manje, koji dan manje, imate onu veliku godišnju skupštinu Zdrave Srbije. Dve godine, ja i sad me podsjetite koliko je prošlo od osnivačke skupštine, od inicijative skupštine. Šta ćete, ne znam da li ste počeli da pišete govor za tu skupštinu, ima ne pišem govor, pričam iz srca. Šta ćete da kažete delegatima na skupštini, evo, dve godine vas postavljam Zdravu Srbiju, uradio sam to, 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 to i to, pa ili menjajte ili imajte ponovo za predsednika. Pa nije bilo lako, rekao sam ja šta je razlog, ali ono što možemo u ovom kratkom razgovoru sam
ispričao šta Nova Srbija nudi, nudi nove ljude, nudi nekompromitovane ljude, ljude stručne, moralne, poštene, srpske domaćine koji mogu da uzmu stvar u svoje ruke i da iznedre neke promjene. To sigurno možemo da uradimo ovde najlakše, najbrže, u Zlatiborskom i ova dva okruga, rekao sam, Moravičkom, Raškom, u zapadnoj Srbiji, i to bi bio primer, model kako Srbija treba da se razvija. Ono što još nisam rekao, mislim da Srbiju treba podeliti na suštinske te regione, decentralizovati i finansijski vratiti odgovornost, vratiti novac, znači koliko to treba da bude kantona, da kažemo sada, ta potrošena je ideja bila o regionima. Jel se ne plašite da izgovorite reč regioni, jer to je većini ljudi direktna asocijacija na Dinkić. Tako je, on je potrošio... Dušo mi sad savjetnik Aleksandra Vučića, ali je car. Da je to bila jedna dobra ideja, ali da je to namerno neko je potrošio i kompromitovao, kao nekad kad hoćete da upropastite, na primjer, ove zemljoradničke zadruge. Mi nudimo taj agroindustrijski centar jednu savremeniju varijantu funkcionisanja države. Ajde prepišemo taj model iz Švajcarske, da prepišemo iz skandinavskih zemalja, jer gore to funkcioniše. Ne moraju da se zovu kantoni, ali neka funkcionišu. Neka funkcionišu i tu se vrati odgovornost dole na one ljude sa lokala. Sad imamo taj neverovatan pritisak, centralizaciju ka Beogradu, pa i beogradske opštine su negde nezadovoljne. Znači, uzeli su, ona gradska uzela je čak i one prigradskim tamo, oni nemaju nikakav budžet i sve je u ovoj gradskoj, sve je kod Vesića i vi morate da dolazite i da pitate za taj novac ili oni da rasporede. Pametnije je da taj novac koji se slije kod nas, da ga mi rasporedimo, nećemo vršiti pritisak na Beograd, nema potrebe da idemo za Beograd. Ovde je sve, mi smo to donekle napravili, zato što smo imali neki svoj novac, sačuvali, napravili dobru organizaciju i mislim da je to dobar primer, model kako Srbiju treba oporaviti. Mi za to imamo i znanje, iskustvo, imamo ljude koji bi hteli da učestvuju u tome i vidjet ćete kada bude ova osnivačka skupština da će to stvarno biti jedan novi primer političke organizacije u Srbiji. Nećemo da sve otkrivamo kako će to izgledati, ali stvarno ćemo tu skupštinu napraviti za Srpsku novu godinu 14. januara na Zlatiboru i već polako to pripremamo, čitav scenario, i nadam se da će građani u tome prepoznati jednu novu snagu. Da li ćemo mi sad na tim ovim izborima, na lokalnim sigurno znam da ćemo napraviti dobre rezultate, zato izlazimo. Lokalni izbori nikad ne mogu biti prevremeni, znači to nam padaju redovni izbori i moramo izaći. I sigurno na tim lokalnim izborima očekujemo dobre rezultate, rekao sam, ovim regionima, okruzima ili kako god. Kad ja da očekujem, čoveče, da se provozam gondolom? Ali ovo kratko, u jednoj rečenici hoću odgovor i završavam. Probni rad će biti pre nove godine, a tamo u martu negde ćemo pustiti kompletno sa upotrebnom dozvolom i od marta gondola će biti u funkciji, radi se punom parom, sada ima puno posla, tako da, ali pre novu godinu će biti taj probni rad, moći ćete da vidite da se vrte one gondole, ali nećemo moći da se vozi. Hvala lepo. Vama, poštovani gledalci, hvala na ovih sat vremena pažnje i strpljenja koju ste nam posvetili. Ovo je bio gospodin Milan Stamatović, prvi čovjek Zdrave Srbije, 2 godine i jedno 12-13 godina prvi čovjek Čajetinske opštine. Mislim da nije bilo nezanimljivo slušati ga i da niste uzalud trošili vreme. Razmislite o svemu što ste čuli, pa donesite sud. Upućujem na kraju onaj uobičajeni prijateljski savjet. Ostanite uz program televizije Melos. Ja se iskreno nadam da nećete pogrešiti. Laku noć.